pročitao sam jedno kazivanje jednog vjeroučitelja, kaže, držeći jedan čas, kaže, i boraveći u učionici, začuo se ezan za ikindiju. I kaže, zamolio sam djecu, a djeca su bila mlađeg uzrasta. Rekao, djeco, ajde poslušamo ezan. I svi su u tom trenutku, kad je ezan zaučio, svi su učutali. Kaže, pred kraj ezana, ponavljali smo tekst ezana, kad se ezan završio, upitao sam, ne očekujući da neko od te djece zna dovu, ali upitao sam, ima li neko djeco da od vas zna dovu posle ezana koja se uči, ima li neko da bi dovu proučio? I kaže, nastao je mali tajac, šutnja, onda se javila jedna djevojčica. I kaže, mene iznenadilo, zove se Adna. I kaže ona, znam ja proučiti dovu posle ezana. I kaže, ja sam tada očekivao onu običajnu dovu koju mi učimo, Allahumma rabbe hadihi daveti i tako dalje. Kaže, ona ustala i kaže ovako, ja rabi, gospodaru ovog poziva, molim te podari mi kuću bez belaja, podari mi nafaku bez harama i podari mi kabur bez azaba. Kaže, ja sam ostao zatečen zbog njenih godina, djetetu, a onda pogotovo sam ostao zatečen tako sadržajnom dovom, tekstom. Kaže, nisam mogao odolita da je ne upitam. Znati želja, radoznalost me pokida. Kaže, ja sam ju upitao, Adna, molim te, hoćeš li mi reći ko te poučio toj dovi? Dakle, vidite dove, ja Arabi, gospodaru ovog poziva, molim te, podari mi kuću bez belaja, podari mi nafaku bez harama i podari mi kabur bez azaba. Adna, hoćeš li mi kazat ko te tu dovu naučio? Kaže ona, naučila me moja mama. A kaže, moju mamu naučila njena mama. I zašto ja sad ovo nama pričam? Zašto sam ja ovo ispričao u mezarju tamo gdje smo mi zijaretili naše šehide drugog dana Ramazanskog Bajrama? Da poput nje, kako je naučila tu dovu, da naša djeca od nas nauče istinu. Mi znamo šta je istina.